igrača, poslednja je samo trojica, ne znam, samo po dva i odmah vidite... Cijel trening je 400. Vidi ovde. Povećava istezno. Tako je, oštar pas, a ne bomba. Mora se nastavi igra, znači oštar pas, nemoj da se ubija. Prsti. Ajmo. Ranije staviš nogu, tako. Bravo Mrka. Tako, Mile. Tako. Meni je nogu stavno, leva. Tako, izađu. Tako, evo malo hitrije. Tako. Meni je nogu. Jedna strana, druga strana. Tako. Dva korake od gospodi, bravo Mrka, pokopije. Drži to. Mekše. Učao prednju i prvi stođu se opušta. Pokažu stegni gde ćeš da buneš kuka, da bude bolji stezak. Dam. Početak je ovako. Dam. Povrat na koje strane dam. Sitno. Tako je. Menjamo. Dobro, Mile. Slušaj sad, daj mi loptu. Mrka, dam ti loptu, primi je. Stane mu ga. Sedam na levu loptu, tako. I onda mate se spojer i samo nabijaš. Da. Pusti se. Ajmo dalje. Ne u mestu, sve u pokretu. Prvi prijem, bravo Mrka. Gard. Znači ideš, gaziš ga, izdriblaš ga. Znači hoću da vidim gard, hoću da ga izdriblaš. Mrka. Vraćaš se nazad, kapicu pipneš, staneš u gard, ovaj ti dribla. Ajmo, kapo, ajmo, gol. Otvori u stranu. Bravo si na lopti. Sitni korak, bravo mali, ej, samo sitni korak. Tako bravo, je, Mileta, daj ga, ajmo. Dobro, Mile. Duže, Mile. Tako je, bravo, Mark, ajmo, bravo, Mark. Pusti se, niza gard, to je tako. Dobro. Tako, bliže, Mile. Može. Imate gol, bravo. Ajmo dalje, igre. Bliže. Dob. Tako. Još, ja ću. Opa. Bliže. Tako. Dob. Igre, dalje. Opa. Ja, znači, može. Brati. Evo, odmah diži. Igraj, može. Dubina nastavi, ajde. Ajmo.